Dalila Dragojević je sinoć u intervjuu rekla voditelju da njena majka, Emina Mujić, nikako ne treba da bude na finalu Zadruge, a za oca je pomenula da ne bi volela da ga vidi to veče, te da bi trebalo sa njim nasamo da popriča. Sada se oglasila Emina sa navodno svog profila i u komentarima napisala da od nje zavisi ko će biti pobednik Zadruge, kao i da ukoliko ona ne dođe na finale, da će Dejan navodno pobediti. Evo sad da vam Emina kaže, ja ako ne dođem Dejan uzima prvo mesto, a ako dođem, to je malo teže, a to znaju i iz pete sezone parova, pa razmisliću o dolasku, da li da Dekiju dam prvo mesto ili da neko drugi zauzme, a možete verovati da sve zavisi od mog pojavljivanja. Sad mislite i kontajte kako i zašto. Sad je na vama da glasate, da li me želite ili ne u finalnoj noći. Krenite sa glasanjem, napisala je navodno Emina.